kao što vidite, gužva je ogromna, ima jako puno zainteresovanih, znači non stop, neprestano, ulaze, izlaze ljudi, kupuju, što dobijaju neke poklončiće uvek od nas za noć knjiga i jako velike popuste. Znači svi su se spremili, domaći zadatak obavili, došli su pre, pogledali gde se nalaze knjige, da ne bi puno tražili kad dođu, da ne bi puno čekali red. Popusti su nam na Lagunina izdanja od 25 do 40% i na druge izdavače koji učestvuju, a većina učestvuje, pošto je to za njih velika reklama, 20% na strance, to jest na engleske knjige, na mađarske knjige, isto imamo 20% popusta. Taj popust se produžava još i sljedeće nedelje, a na Lagunu, znači samo danas na noć knjige organizujemo dva puta godišnje, u junu i u decembru. Nije nikada, ne možemo unapred reći tačan datum, pošto se menja, ali je to otprilike sredinom meseca, znači sredina juna, sredina decembra. Sljedeća noć knjiga u junu, čekamo vas.